Ja sam Ip. Daj, prestani. Stavi nas nula. Mi smo prva porodica na svetu. Kruci. Još jedno predivno jutro. Tata kaže da čopor uvek ostaje zajedno. To je moja devojčica. Bum! Pojas aktiviran. Sada tražimo gde će nam biti dom. Šta je sad? Pa to! To je kraj sveta. E, ovo je moj kraj. Bilo mi je drago, Čanki. Zar nije čudno što ova hrana raste savršeno ravno? Genije. Sledeće godine. Mislila sam da su pećinski ljudi već izumrli. Mi, srećni, upoznati vas. Hvala. Oh, mi smo Boljišići. Boljišići. Naglasak je na bolji. To je vaš dom. Baš je prostrano, da. Hej, curo! Još jedna tinejdžerka. Aha. Druga? Drugarica! Nikad nisam imala drugaricu! Ja, nija! Šta ćemo da radimo? Šta da govorimo jedna drugoj? Sve slušim glasovima! Zašto su nam glasili tako piskavi? Ne znam da li pećinski ljudi pripadaju modernom svetu. Šta je problem, momčino? Ovo mesto nas sve menja. Gaj! Moramo da mu ograničimo vreme ispred prozora. Ne sada, Douglas, se puštaju ptice. U moje vreme nismo buljili u ptice. Lovili smo ih. Ostavi me na miru. Šta je to? To je samo ožiljak. Svaki označava avanturu. Tata čak i ne zna za ovaj. Wow, kikiriki pres. Ne puštaju te van zida. Ne. Ova farma je kao tvoja pećina. Mi smo iste. I feel like taking chances. Vidiš taj zid? Aha! Hoćeš da ga preskočimo? Aha! Vratit ćemo se pre nego što primete! Povela si Zoru na jahanje. Boljišići su s razlogom podigli zid. Ovo nije dobro. Avantura. Preživet ćemo samo ako čopor ostane zajedno. Ovo je mnogo opasan svet. I ja brinem za svoju porodicu. Iz kamenog doba. Šta je to? Smrt kugla! Ha! E, ovo je sjajan dan za umiranje! Hej, tamo! Vidite šta sam našao! Izvini, dušo. Mislili smo da nas grabljivac napada. Ne izvinjavaj se zbog precizne smrt kugla. Kruc, novo doba. Čekaj, stani. I ti furaš lenjivca. Ja furam lenjivca. Ovo je ručko. Ovo je snala. Uskoro u bioskopima.